Gospodine Kuzmanoviću, kad smo prošli put razgovarali, ja sam rekao da bih volio da vidim osmeh na vašem licu kada se vraćate sa utakmice koju ste dobili. Nismo bili u prilici da razgovaramo, ali evo prilike da vam čestitam. U svakom slučaju, bilo je neizvesno, ali Radnički sveukupno ostavio bolji utisak i da čujem vaš kratak komentar koji smo dužni našim posetiocima portala. Pa dobro, upravo ste, bilo je osmeha posle utakmice. Čujem da je bila pesma kao nekada. Pa jeste, mislim, to ja sam rekao igračima, mislim, kad se završi utakmica, kad odradiš posao onako kako treba, kad si zadovoljan sam sa sobom, treba da se raduješ, treba, i to su stvari koje su lepe u sportu. Rekao sam, do srede ćemo se malo i nasmejati i malo pošaliti i tako dalje, što ne znači da od srede nećemo, ali već fokus je na prvoj sledećoj utakmici, tako da se spremamo najozbiljnije za već sledeću utakmicu. Ruku na srce, ona poruka sa utakmice protiv Vrtnja bila je drugačija, međutim, očigledno da je tamo igran drugačiji fudbal, da je Radnički tamo igrao drugačije i da domaćini nisu imali nikakve šanse da vas ugraze. Pa dobro, statistika govori da da nije bilo, znači, opasnih šuteva na naš gol, što ne znači da oni nisu pretili u nekim trenucima, imali su oni par i kornera i ušli su 16 metara par puta i pogotovo u prvih 15 minuta je bilo ovako neizvesno, da kažemo, dok smo ušli u utakmicu i tako, međutim kasnije smo preuzeli kontrolu i mislim da da je bio veći rezultat ne bi bilo nešto što nije realno. Gledao se malo pre treninga, atmosfera je dobra, naravno uvek je dobro posle pobede. Predstoji vam utakmica sa ekipom koja je, slobodno uzmi loptu, sa ekipom koja je nekada imala značajno ime, dolazi protivnik i nekakva obaveza napisana je da se overi taj brejk. Pa svakako, mislim, za nas svaka utakmica je novi izazov i svake utakmice tražimo potpun uspeh. Igrat ćemo protiv ekipe koja zna da igra fudbal, sa mladom i školovanom ekipom koja će se u odnosu na prethodnu utakmicu pojačati sa još tri igrača, tako da svaka utakmica će donositi svoje izazove. Mi se spremamo uvek da mi kontrolišemo igru koliko možemo. Nadam se da ćemo iz nedelje u nedelju napredovati u svakom pogledu i nadam se osvajanju tri boda. Lepo kažete iz nedelju u nedelju da napredujete, ali iz nedelju u nedelju se, da tako kažem, popunjavate, pojačavate svoje redove. Još nekoliko dana je ostalo do kraja prelaznog roka i vi ste ovih dana doveli tri igrača. Ostalo je da se sačeka samo još Aca Stojković da se vrati sa Islanda i to bi rekao bih bilo sve. Pa da, otprilike to je to. Još Aca Stojković krajem septembra se vraća sa Islanda, on treba da nam se priključi i otprilike mi smo zadovoljni sa prelaznim rokom. On je odrađen ovako za sada, znači to ne možemo tražiti više od ovoga. Sada predstoji da se svi oni uklope onako u hodu, jer je prvenstvo već počelo, ali je važno da svi igrači sada imaju konkurenciju i da očekujemo ono što je minimum, a to je uvek maksimalno zalaganje na terenu. Govorili ste o centarforu, stigao je centarfor? Da, stigao je centarfor, stigao je i krilo, stigao je i jedno drugo krilo koje isto može da igra. I još jedan bonus? Bonus, da, koji može da igra iz Radničkog, koji može da igra na par pozicija, tako da smo dosta toga odradili i mislim da je ekipa onako sklopljena dobro. Ja ću objaviti sliku njih trojice, pa ću vas zamoliti da kažete ko je ko, odakle je došao. Pa dobro, Uroš Tomanović je špic, sada ne pričam njegovoj... Tomović. Tomović, da, sa njegovoj biografiji, tako on će sam reći za sebe ako bude bilo potrebno. Milošević Nemanja, takođe igrač koji je, govorimo o igračima, školovanim igračima, igračima koji su igrali i zakačili i Super ligu i Prvu ligu, igrali, radi se o kvalitetnim fudbalerima i profesionalcima pravim. Uz Ćirkovića koji je mlad igrač, ali koji je već
trenira sa prvom ekipom Radničkog iz Niša par godina poslednjih, tako da se radi još jednom profesionalcu.